koji jednostavno su napravili školski sistem, industrijski sistem, svaki sistem, državni sistem, da malo biće koje dođe na planetu, u ovaj život, počnu odmah da tretiraju otrovima sa onim bockalicama, sa tabletama, sa hemijom, sa ovim, sa onim. I jasno se kaže da do 7. godine, zbog maltretiranja, većina dece prestane kreativno da razmišlja i da razume svet. Da ostanu možda 2 do 3%. I ja sam bio među njima, međutim, rad sa bolesnima me je probudio. Probudio je moj unutrašnji osjećaj za ovaj svet i za ljude. Međutim, mi smo došli u ovim vremenima kroz politiku globalne svetske vlade sa zatvaranjem u onoj kovce vid histeriji, pa opet sad dolazimo u sledeći napad istih tih likova i slične stvari, pitanje digitalizacija, transhumanizma, bla, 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 bla. I reći ću ovako, oni su naši neprijatelji, neprijatelji ne samo čoveka, nego kompletnog sveta u kome postojimo. Kraj. I oni moraju da im se zatre i seme i pleme. Tačka. Mnogi su zbog maltretiranja, jer znate i sami, svako od nas je doživio u školi, da ako to nisi uradio tako i dalje, ako trpiš posledice ocenom, trpiš pritiskom škole, trpiš pritiskom roditelja, trpiš na milion načina da će te vršnjaci prihvatiti i tako dalje, pa mislim, pogledajte šta žene, silikoni, napumpane usne, veštačke stražnjice, muškarci nešto fantaziraju o promeni polova i slične stvari. A bre. A bre. To je ispunjenje ideje globalizma. William Casey, bivši direktor CIA, je lepo rekao. Naš program za dezinformisanje javnosti, znači laž, prestanak prepoznavanja sveta, će biti ispunjen kada javnost veruje u svaku laž koju plasira, što znači uništenje. Ili drugi citat. Ako istina nije slobodna i sloboda nije istinita, Žak Prever. Čemu mi pričamo? Znači, čovek koji ne prepoznaje naš svet, koji ide linijom manjeg otpora da se uklopi u to nasilje, ostaje u patnji, bolesti, smrti, kratko rečeno postane govno. U pravom smislu te reči. Bez želje da se bori. Zato je sistem napravljen. I mi onda dolazimo do tačke da raščistimo šta je nasilje, šta je samoodbrana. Znači, nasilnik kaže imaš da uradiš to i to zato što ja tako hoću. On plasira svoju iluziju, moć svoje iluzije, to mora da bude ispunjeno po cenu svega da uništi. Samoodbrana je suprotstavljanje takvom liku sa ciljem da ljudi u tvojoj okolini, sredinu u kojoj živiš bude dobro. To je samoodbrana. Šta nam plasiraju preko vesti? Da su nasilje i samoodbrana ista stvar. Borba. Pa jesu borba,
ali motiv je drugačiji. I mi treba da shvatimo da rodbinske veze više nisu krvne. Rodbinske veze na ovoj planeti su, se razlikuju po motivu s kojim živiš. Znači, ljudi koji žive po motivu da podrže sveopšti život su rođaci, a ovi ostali su smeće koji će nestati u vrtlogu vremena pod otrovima, pod svim ovim ostalim. Usput, malo pre sam dobio neki tekst kako Matijević prodaje proizvode označeni kodeksom alimentariusom, znakom kodeksa alimentariusom. Pored svih ovih što imamo po prodavnicama otrova, po supermarketima. Znači, mi ćemo se ili trgnuti, da izađemo iz svog ludila, koje je nametnuto od malena svima nama, i stvoriti bolji svet kroz upotrebu slobodne energije, kroz upotrebu međusobne pomoći, kroz zajednice. Mi nemamo šta da tražimo u zvaničnim institucijama. Znači, moramo, potrebno je, bolje rečeno, pazite, između morati i trebati postoji razlika. Kreten mora, mudar čovjek treba. Mudar čovjek kaže, treba uraditi ovo, a kreten mora uraditi ovo. Znači, razlika, to je bukvalno razlika u prepoznavanju života, sveta u kome postojimo i iz koga smo potekli. Prema tome, cela ova priča sa transhumanizmom, sa bockalicama, sa svetskom vladom, treba da ih spalimo. E sad, da dođemo do toga šta se dešava u Srbiji. Još nešto. Do mene je došao jedan ovakav letak, ja ću vam pročitati tekst. Radi se o tome da neko pokušava u svom ludilu i u nameri da nas istrebi na prostorima Srbije, prekopa celu našu teritoriju. Zato je priča o litijumu, zato je priča o Rio Tintu, zato je priča o ovome što ću vam pročitati. Znači, važno obaveštenje. SOS Sokobanja, Bukovik, Rtanj, Ozren. Ujedinjeni za Sokobanju, Rtanj i Srbiju. Stop uništenju naše prirode. Dragi sugrađani, sa dubokom zabrinutošću želimo da vas upoznamo sa ekološkom katastrofom koja preti našem dragocenom kutku prirode, Sokobanjskoj okolini, planini Bukovik, okolini planine Rtanj i susednoj opštini Boljevac. U toku je sprovođenje plana izgradnje vetroparka Čestobrdica na 11.162 hektara zemljišta bez ikakvih dozvola ili prethodnih istraživanja o uticaju na životnu sredinu. Još alarmantnije je što se ovaj neodgovorni plan odvija u kraju gde vetar nije dovoljno snažan da bi opravdao postojanje vetrenjača. Ovaj nasilni poduhvat preti da uništi predel izuzetne bogate šumom, intenzivnom sečom, znači žele to da uništi, ignorišući sve ekološke implikacije kao što su isušivanje izvora vode, promene mikroklime, erozije tla, a ponajviše zastrašujući uticaj rada samih turbina na meštane koji žive u okolini. Život u selima ispod planine Bukovik bi postao nemoguć, dok se Sokobanja promoviše kao ekološka i turistička opština. Umesto pronalaženja odgovarajuće lokacije za takav vid korišćenja obnovljive energije, kompanije sa nepoznatim profilima i vlasnicima očigledno pokušavaju da imaju višestruke koristi uništavanjem prirodnih resursa od kojih ljudi žive na ovim prostorima.
jer postoji opravdana bojaza da pored masovne eksploatacije drvnih resursa cela situacija ima širi kontekst u vezi sa geološkim istraživanjima na lokalitetu. Donja Mutnica, koja obuhvata širok teren opštine Paraćin, Ražanj i Sokobanja, gde multinacionalne kompanije tragaju za rudama poput bakra i zlata i uranijuma. U sličnom scenariju koje smo imali prilike da vidimo sa kompanijom Rio Tinto i pokušaju da se unište dolina Jadra u zapadnoj Srbiji u projektu eksploatacije litijuma. Ovo nije samo napad na našu prirodu, već i našu zajednicu, naše resurse i našu budućnost. U iščekivanju odgovora zvaničnika iz opštine Sokobanje, koji su potvrdili u planu razvoja ESO Sokobanja 2023. do 2027. da su na teritoriji opštine neće graditi vetroelektrane, da bi onda kontradiktorno doneli odluku o izradi plana detaljne regulacije projekta Vetropark Čestobrdica. Pozivamo vas da se ujedinimo i suprotstavimo uništenju naše prirode. U ovom trenutku je potrebno obavestiti što više ljudi o ovome šta se dešava. Završava se. Podelite, odnosno prosledite ove informacije. Priključite se Facebook grupi Odbranimo prirodu Sokobanje, gde možete da budete obavešteni o razvoju događaja. Ljudi, rade nam o glavi, a ja ću vam reći jednu stvar. Kad je moj prijatelj postavio u državnoj instituciji pitanje o seči šuma na određenom području, prebili su ga odma zato što se američki novac mora poštovati. Tuđi ubrat, koji nam prčka po našem okruženju, treba da pošaljemo za 1000 godina odavde i da posle 1000 godina im dozvolimo ulazak pod uslovom da sve ovo što su uradili proteklih decenija isprave. I da mi razjasnimo jednu stvar. Nisu oni jači, nego smo mi slabi. Čovek koji prepoznaje svoju okolinu i kako ona funkcioniše, on može da stvori tehnologiju i način odbrane, koji je adekvatan načinu napada. Sve dok se oslanjamo na tu tehnologiju koju oni kontrolišu, mi smo u problemu. Tako da sve ovo što sam vam rekao je jako, jako bitno. Jedna od stvari koju moramo raščistiti, a to je da se malo počistimo. Pre neki dan u prodavnici srećem ženu koja priča o Vučiću kako redovno daje penzije. Nju nije ništa drugo interesovalo nego da penziju koja je takva kakva je, a znamo kakve su penzije, samo da je ima. Da li ona može sa tom penzijom da živi, da plaća račune, da bilo što uradi, to je veliko pitanje. Pri tome sam joj direktno sručio u lice, rekao sam, znate, te penzije postoje dok onaj ko pozemlje novac ne zavrne slavinu. A cena toga je sve ovo o čemu pričam. Uključujući autističnu decu, uključujući trovanje bockalicama, uključujući desetine i stotine hiljada ubijenih ili koji su razboljeni, uništenje kompletnog našeg
okruženja, uslova života i sa tendencijom da mi nestanemo kao narod za 30 godina, ali Gospođu interesuje samo 5 godina. Ona ne čuje ništa drugo. E pa takvu djubrat, meni je došlo da je pljunem, iskreno rečeno, i slične likove, stvarno da je pljunem u lice na svijetu. Znači, to su toliko neosetljivi ljudi, da je to strašno. Da su toliko destruktivni prema sebi i prema svojoj okolini, da svako ko je imalo razuma, mora na to da reaguje. I pošalje daleko iz svog života. Na svakom mjestu i svuda. Jer da mi shvatimo osjetljivost čoveka je najlepša odjeća inteligencije i mudrosti čoveka. Uništava se prestankom čoveka, pristankom čoveka, znači osjećajno se uništava pristankom čoveka na nasilje koje se dešava nad njim. I onda se taj život postaje bezvredan njemu, njegovoj porodici, okolini, svemu. Tako da oni, ja neću da se borim, pa znaš pa borba. Postoje dve vrste borbe, ljudi. Postoji kao i ono, ja postojim i postojim. Samo odbrana je odbrana postojanja. Nasilje je ja postojim i ima da bude po mome. Ti ljudi koji su pristali da ih onaj sa ja postojim ima da bude po mome, da su pristali na njegove uslove, umjesto da brane svoje postojanje, oni su besmisleni. Kratko rečeno, govno. I nema šta tu više da raspravljamo. I pričamo o ljubavi. Pa da. Ali nije svako za ljubav. Ja sa 16 godina rada sa bolesnima, sretao sam gomilu ljudi. Različitog karaktera, različitog poimanja života. Među njima ima i, verujte mi, psihopata. Koji ne razume ljubav. Kad mu daš pušku, izdaš mu naređenje od onoga kog prima naređenje, on će bez problema pritisnuti obarač ili polomiti nekome noge. Zato što je dobio to naređenje. S njim ne vredi pričati o ljubavi. To nije njegov domen razumevanja života. Jer ako sretnem takvog čovjeka i kažem mu pa nasmeši se, on mi kaže, ja sam dušu prodao đavolu, ja nemam šta da raspravljam. On je izabrao takav način poimanja svog života. I jedini način da takav čovjek tvoj život ne pretvori u smeće, đubre, je možda da ga ubiješ. I sa njim nema rasprave. Osim toga, hajde malo da pričamo o istoriji. Al Capone, neke par njegovih izreka, kaže, osmehom i pištoljem se postiže više nego osmeh. Mislim, sjajna filozofija, pod uslovom da ti nemaš pištolj. Odnosno, mogućnost odbrane na bilo koji način. Druga stvar, druga izjava Al Capone.
Neverovatno je kako ljudi brzo menjaju mišljenje kad se suoče sa celi pištolja. Pod uslovom da si ti spreman da reaguješ na takvog psihopatu. Tako da, ljudi, mi moramo da izađemo iz nekakvih gluposti u koje smo sebe uterali kroz svoje mentalne predstave. Čisto da vam napomenem. Znači, naši su se borili protiv napadača, koji su bili mnogobrojniji, bolje naoružani u našoj istoriji. Jedan od primera tam je Prvi svetski rat. Da ti naši preci nisu zauzeli takav stav, mi danas ne bi pričali, niti bi vi gledali ovu emisiju. Ne bi postojali. I zamislite sad onog seljaka sa puškom jednom metkom, u opancima, bez uniforme, bez lekarske zaštite, bez šatorskog krila, bez zašova, suočen sa mnogobrojnim Austro-Ugarima koji imaju puške, brzometke, uniformu, kompletnu vojnu opremu i lekarsku zaštitu. Imaju lekare da ih zbrinu ako neko bude ranjen. A seljak bude ranjen, ode na reku i previje sam sebi ranjen. A ako ostane živ, takvi su bili naši. I jesu znali zašto ginu i šta brane? Brane život. I mi treba da shvatimo da branimo život. I da branimo jedni drugi. Zato je jako bitno razumeti ovo postoji. Jer onaj koji je usmeren na postoji, on će i postojati. Ako ste usmereni na bolja kola, na šminke raj, na smeće koje nam prodaju po supermarketima, onda nećete ni postojati. Kogod bili, šta god bili. Mislim, priča je tako je. Ja sam ovo ispričao iz srca i pomenuo ću na kraju, u našem druženju na retnju je bila i Maja Volk, koja je onako jasno rekla neke stvari. Žena koja je prigurala preko glave i tumor, i operacije, i sve ono što se dešavalo sa njom, imala je vrlo jednu interesantnu rečenicu. Želeti biti zdrav, to znači pripadati sekti. Ovde. A ja ću vas posetiti na moju izjavu iz prethodnih emisija na ovom kanalu, kad kažem da je sukob u čoveku uzrok svih ratova. I onog u Ukrajini, i u Palestini, i onog u Vijetnamu koji je bio, i onih budućih, i tako dalje. Znači, ovde se za mir u ovoj zemlji trenutno bori samo sekta ljudi koji žele biti zdravi. Nažalost, to znači da treba da pljunemo u šake i da raspalimo ove koji nisu u sekti svim raspoloživim sredstvima bez rasprave. Dok ne promene odluku ili dok ne odu na neko drugo mesto. Jer to radimo zato što branimo život. Zato što nam je čovek s kojim živimo, dete koje vidiš na ulici, nama je vredno
I to je ono što mogu da vam kažem ovih sat vremena. Nadam se da ćete jedno od stvari da vas podsjetim. Ja sam autor 4 pravila zdravlja. I setite se da za početak, ako razmišljate o zdravlju, bilo da razumete bar prva dva pravila. Znači, svaka bolna tačka na šaci i stopalu koja nije povrede, terapeutska tačka. I drugo pravilo, fizičko kretanje ima svoj pravac, smer, intenzitet. Misao ima svoj pravac, smer, intenzitet. Emocija ima pravac, smer, intenzitet. Lek je suprotnog smera, istog pravca, istog intenziteta. I upravo sam vam rekao kako je cela zapadna medicina otišla do đavola. Jer upravo ne poštuje te principe koje su vezane za konstituciju čoveka, za prepoznavanje čoveka, njegovog sveta i za isceljenje čoveka kroz osnovne principe ravnoteže, promene, sličnosti. To je od mene za sada to. Rekoh mnogo u kratkom vremenu, ovih nekih sat vremena. Nadam se da će vam koristiti. Mislite o tome da mi moramo, odnosno ne moramo, nego trebamo, izvinjavam se, da trebamo da prepoznamo život i kako se uslovi života stvaraju. Kroz zajedništvo, kroz komunikaciju, kroz prepoznavanje ko smo, šta smo i tako dalje. To nam ne govori niti religija, niti autoriteti, niti nauka. To mi nosimo u sebi. I jedna od stvari za kraj, kad sam držao predavanje sad na Radnju, namjerno sam, zato što su bili lekari prisutni, neki lekari su bili prisutni, to, ja sam poneo sledeće stvari. Anatomija. Jedan. Anatomija 2, anatomija 3, medicinska fiziologija, mislim, sve knjige onako dobri za frakturu prstiju, ako Odavić, medicinski leksikon i tako dalje. Znači, a sve može da stane što vam je korisno u jednoj ovakvoj knjizi. To je jedna stvar. I shvatite da sve što je komplikovano je u velikim knjigama i udaljava vas od ova tri principa ravnoteže, sličnosti i promene. Ovo je Biblija. Nebitno da li se zove Biblija, Kuran ili nebitno neka druga knjiga. Ovo vam ne daje razumevanje tri principa. S kojima prepoznajete svet. Zato slušate autoritete misleći da nešto znaju. A oni žive na vašoj krvi, bolesti i svemu ostalo. Čisto da se zna. I to bi bilo za danas sve. Svako dobro svima. Hvala ti puno na ovoj poruci i na ovom obraćenju. Veliko je zadovoljstvo, eto, ponovo govoriti s tobom. Čujemo se u budućnosti, sa najbolje, doviđenja, hvala. Hvala Marko, svako dobro.